10. forum ekonomskih lidera Mediterana je svakako dobra prilika da još jednom sa slobodnom zonom predstavimo naš grad u ekonomskom smislu i potencijale koje grad ima. I na marginama ovog foruma možemo da se susretujemo sa raznim ljudima i da učestvujemo u dobrim forumima kao što je forum vezan za ekonomske zone. Danas u svetu postoji preko 3000 slobodnih zona i ekonomskih zona u 135 zemalja koji veliki obrt imaju u okviru svojih zona i zaista je prilika da se o Pirotu priča na ovakvim forumima, prilika koja se ne propušta. Susreli smo se s ambasadorom, sa predstavnikom Svetske organizacije slobodnih zona, sa ljudima iz FBI-a časopisa koji je već nekoliko godina svrstao slobodnu zonu u Pirotu u najbolju slobodnu zonu sveta i mislim da smo kontakt iskoristili na pravi način.